ли ти танаш у нужда претишто нико никад није направио на Балкану? Double lyric prank. Изучи ћемо два кандидата рандом и идемо видјети. Неко цура. Окей? Идемо ајде. Те прва кандидатиња и три кандидати. Нам је. Vanessa Gutić. Znači, idemo započeti razgovor. Da ti kažem. Znači, idemo tu. I evo ga. I reci, evo ga cijelo isto. I ovo će biti nešto najbolje. Ha, ha, ha. Sala mala. E, ti živiš, ti si vis, jebi. Pa sa jo u tube. I vraća se kasnije. I vam ljudi, ostavila mi sin i jedan on. Nešto je savršeno. I vraća se kad mi nešto napiše. Ljudi, ova se sad napokon javila. I ja. Cep. Znači, ljudi moji, hoćemo ti ti, te vam očekaj, neću prasen. Jesmo tad? Ovo se javila. Dobro. Like i like what. Znači, evo nas. I vraćam se kasnije. Znači, ljudi, jedna je odustala, to je to tu. Idemo. Okej. Tako. Idemo da pravamo nju. Ljudi, idemo šta će ova reći. Znači, double lyric prank je uspio. Ovaj, šta ću vam kažem. A to. Kako se zove? Čekaj se malo. I to tamo. Vidimo sljedeće. Ćao.